grad se menja svake dve godine. On se menja, nije isto što je bio pre dve godine i sad i tako dalje. Sad je to drugačije. Drugim rečima, ako živimo negativno, ako mislimo, osjećamo negativno, ponašamo se negativno i tako dalje, pa ta će DNK da se menja, ali u tom negativnom smislu i da se urušava zdravlje i tako dalje. A kad se urušava zdravlje, to znači da se gubi imunitet. A kad se gubi imunitet, pa naravno da su svi prozori i vrata otvoreni, da svi ti zagađivači i ometači i tako dalje utiču na zdravlje u negativnom smislu. Znači, DNK može da se reprogramira. Naša nauka nije došla još dotle, ali eto, menjaju koštanu srž. Znači, oni koji su zdravi i tako dalje, znači, gde su DNK ćelije zdrave, daj Bože da su kompatibilne sa primaocem i tako dalje i tako dalje. Znači, generalno, možemo da menjamo svoj DNK po našem nahođenju. Ali da menjamo nešto, pa mi moramo voda da znamo gde se nalazimo. Ja znam, pa su mi rekli, recimo, ti si izbegao, zaista je istinu on govori, kaže, ti si izbegao svojim ponašanjem, radom na sebi i tako dalje, fizičkim aktivnostima, ti si izbegao neke mogućnosti pojave na srcu ili na krvnim sudovima srca i tako dalje i tako dalje, gde bi mogao da imaš problema, pa si ih premostio i tako dalje i tako dalje. A što je potvrđeno kod lekara, da idemo ja i moja draga jednogodišnji, ona i ja i tako dalje, da se proverimo, da nam sve te parametre i tako dalje vidi, sve to je pokazuo, kaže, cako, pa ti to je bilo, kaže, kod tebe malo gužve to pre 5-6 godina i tako dalje, ali, kaže, vidi sad to, mašala, dobro si prošao i tako dalje. To je ovako odgovor. Znači, za DNK, apsolutno, možemo da utičemo na njih, ali moramo da znamo kako. Izvoli, prijatelj. Ja sam prema pitan, konfederacija je sastavljena od duša koje su bile u ljudskom telu ili od raznih duša? I koje su bili. Evo, ja sam i pročitao ovdje, imat ćete, zato i kažem, bilo bi dobro da, ako želite da to pročitate, jer imate dosta odgovora tu, a ja ću odgovoriti, naravno, i mi teško na drugačiji način. To su iz mog ugla jako, jako vredne informacije i tako dalje, koje mogu da vam posluže za vaše dobro. Dakle, oni su se inkarnisali kao ljudi. Znači, oni su došli s tom namerom. Pa čuli ste za onih 144.000 duša, ili čuli se za onu duša duginih boja i onih ljubičastih i šta i tako da. Znači, napredne duše koje su došle. A mogu da dođu jedino tako, a to je velika žrtva s njihove strane da se ne bi zaboravili, pa da upadnu u dualnost i tako dalje, pa da ne mogu da se vrate, da se koprcaju dok se jednog dana ne uzdignu i tako dalje. Znači, oni se nalaze i među nama. Jedan primjer opet moj, i kaže, uvijek je najbolje na primjeru raditi. Tu gdje sam sad u Zemunu, inače celog života ja sam i sa vanzemaljcima i znao sam kao dečak još dok sam bio mali, ono što se sećam, a moja majka mi je svedok, bila pokojna je duša, ali to je istina, zna moja sestra sadašnja i tako dalje, da sam ja proživljavao neke svoje prošle živote još kao dečak, pa i kao dečak, naravno da ja to nisam razumeo, ja sam se plašio. Ja sam doživljavao neku svoju smrt od raka, kancera, creva je bilo i tako dalje. Onaj bol koji sam osjećao i tako dalje, to je bilo dugo, nije važno, ali je bilo u tom smislu. I sad mama, kao i svaka majka, dijete svoje kad stavlja popodne da se spava. Da se spava, pa poslije ćemo da se igramo i šta ja znam i to. I ja sam se bojao. Jer su mi se te slike vraćali, ponavljali, ja sam se bojao, pa sam uzeo nož, da se bane pa stavim ispod jastuka, ako bude da me neko napadne tamo, i to mi se ništa nije sviđao, taj kraj gdje sam živio, znači nisam ja bio u nekim životima mnogo dobar i tako dalje, još kako je bilo, kako sam, ali sve to iskustvo kroz koje čovjek prolazi i da bove i onda kaže, ako si jednom naučio i tako dalje, onda više neka fala, prošao sam to kako je bilo, trebalo mi je i dobro je, nisam znao, ali sad znam. Spomenuli ste ulogu Isusa Hrista, a Muhamed i Buda, da li oni imaju neke uloge? Kako da ne? Pa lepo je rekao. Lepo su rekli u tome redili i Muhamed, i Buda, i
Da, jer svi su oni bili govorili drugim rečima. To isto i tako dalje. To su visoko posvećeni učitelji, apsolutno. Tako da to nije od reči do reči, kako kaže ovaj ili onaj, ali mora da se poznaju univerzalni zakoni i tu možeš svojim rečima da ga interpretiraš, ali da ga živiš prvenstveno pa tek onda da ga provodiš, proričiš. Imam ja jedno pitanje. Frekvencija zemlje se menja. Da li oni tu informaciju prosleđuju nama da bi se mi bolje adaptirali, uzdigli, naučili ili možda rade na neki drugi specifičan način? Mogu ja da ti, to jest da vam ja pročitam, a to sam upravo pripremio. Gde su promene na Zemlji, pa sam to pripremio. Možda. Pa pitan caka, koja je frekvencija planete Zemlje sada? Koja je u Beogradu? Da, Beograd je druga država. Pa, nego šta, naša država. Da. Znate ono kad Novosađan prođe most? Ne znam, kažete. Ne smijem da kažem. Bo naravno. Kaže, nema sve da diplomatišu u džunglu. Kako? Došao sam u džunglu, to jest u drugu državu. A, da. Koja je da. Potpuno divlja od nas. Bože. Hoćemo da idemo dalje, da pročitamo i odgovor će da dobro. Da ga ja ne prepričavam, da. Ja sam izgledala možda malo i poremetila ili ubrzala, ali dobro. Tama posle. Pa nismo mi tu da se poremećujemo. Jedino se ubrzavamo, a meni ne treba ubrzavati, sam sad ubrzavam. To je vjerojatno zbog energije. Jasno. Kako se osjećate, izvinite? Ja i ufam. Ili prijatno ili neprijatno ili ja imam neutralno. Toliko cirkulaciju veliku, je euforična sam i sva sam nešto u nekom treperenju. Bože. Idemo da zna. Vaš. Možda kako... više sporta, sestra. Kako? Više sporta. O, da, nego što? Što je? Jeste, važno je ta fizička aktivnost. Pa kaže caka ovako, sa seminara u Beogradu, sad je to bilo 16. i 17. Sara Rahel, utemeljitelji, gospod Sananda i on je bio, njegova i Salova, i Salova blizdanačka duša. To je Lija, ona je sa Venere, šesti nivo vibracije i nalazi se u Galaktičkoj konfederaciji, kako da. A s Lijom imam poseban kontakt, odnos, bolje rečeno i tako dalje, zahvaljujući Salom i tako dalje. Da, neću, opet ovaj mali, da bude miran ego, jel? Da ne bude da se hvali. Ajde da mi sada pričamo. Tema je bila, to je sad okvir ovako čisto da znate šta se radi i tako dalje, ali sve se uklapa u ovo što je dobro i potrebno da znamo i ne samo da znamo, nego da to i primenjujemo u svakodnevnom životu. Primenjivati nešto u svakodnevnom životu, što kogoda je rekao, i sami su rekli, pročitao sam na početku, kogoda je šta rekao, važno je kako je vaš odnos prema tome, šta vi mislite o tome i tako dalje. Dobro. Tema je bila samo opunomoćenje i život u božanskoj svesnosti. Pa između ostalog, znači sve da bi se došlo da samo sebe opunomoći, znači da ja budem taj koji zna kako ću da radim, šta ću da radim, kako ću da se postavim i tako dalje, a nešto mi drugi kaže i ja da to sve poslušam i tako dalje, to. Dobro. I sad ću vam samo pročitati neke stvari koje sam odabrao. A vi ako imate pitanja, naravno, uvijek su dobrodošli. Rasklapanje elitne kabale ili reprogramiranje matriksa, to je ovaj svijet u kome živimo, ovakav kako jeste, ukloniti osjećanje da ste nemoćni. Pa onda mantra koja je korisna. Ja sam moćno, kreativno, duhovno biće. A ne da se osjećamo, da imamo osjećaj niskog samopoštovanja i tako dalje, da ja ne vredim ništa, ja malo ništa, ja ne mogu da promenim i uopšte to reći ne mogu, to treba zaboraviti da to jesto, jednostavno ne postoji. Jer mi sve možemo, samo ako to hoćemo, to jest imamo iskrenu namjeru i želju. A ako ne možemo nešto, a želimo, pa kucaj, otvorit će ti se, traži, dobit ćeš pomoć, podršku i tako dalje. Znam u svom primjeru.